Dobro večer i dobrodošli na moj YouTube kanal. Za sve vas koji ste prvi put ovdje, moje ime je Jelena Stefanović, ja sam pisac, speaker, producent, osnivač i predsjednica Centra za kreativni i umjetnički lični razvoj. Posljednje 4 godine otprilike intenzivno se bavim proučavanjem i obrađivanjem teme koja se zove New Age, zato što sam sticajem okolnosti imala prilike da se detaljno upoznam sa ovom problematikom i sa New Age prevarom. Tako da, s obzirom da sam pisac, volim o tome da pišem, to me onako inspiriše. I kada već pomenuh pisanje, moram odmah da vas pozovem da se prijavite na moj newsletter, zato što ukoliko niste deo newsletter ekipe, zaista mnogo toga propuštate. Dakle, ako vas zanima stvarno New Age kao tema i ako zaista želite da zaobiđete sve zamke i da spasete svoju dušu i da radite na sebi, a da ne budete negde ugroženi u pravom smislu te reči, onda se prijavite na newsletter, ostavit ću link ispod ovog videa, jer svake nedelje šaljem mailove direktno u vaš inbox na mail koji ostavite. Newsletter je inače besplatan sadržaj i obrađujem sve moguće teme. Do sada sam pisala i o vorteksu, i o zašto ne postoji bela i crna magija, i o jogi, zašto je štetna i koja mitologija i priča stoji u pozadini asana određenih i tako dalje. Tako da kažem, zaista ako vas ova tema zanima, mnogo toga ćete propustiti ako se ne prijavite na newsletter. Imali smo početkom avgusta jedan izazov koji se zove ispovesti leta 2022. gde sam i sama otvorila svoju dušu i onako pričala o svojim nekim iskustvima, a paralelno sam objavljivala i neka druga svedočenja koja su mi stizala na mail koje ste mi vi slali. Tako da, eto kažem, to je sve što se dešavalo za ekipu sa newslettera. Pozivam vas još jednom da se priključite i, kao što kažu onim popularnim reklamama, ali to nije sve, s obzirom da ne radim više individualne konsultacije, radim grupne konsultacije, besplatne, koje su također samo za ekipu sa newslettera i njih organizujem jednom mesečno. Prema tome, eto, to je u najkraćim crtama što se tih novosti tiče. Neki od vas su mi pisali i rekli da vam je mnogo žao što ne snimam više videe tako često, da mnogo više volite video format nego pisanje. Međutim, iskreno da vam kažem, mnogo me iscrpljuje video format. A mnogo lakše mi ide da se izrazim kroz pisanu formu, a i kroz audio formu. Tako da dole u opisu ispod ovog videa imate i link gde su podcasti koje radim. I ujedno i najavljujem da ću u narednom periodu fokus da stavim upravo na newsletter i na audio format, odnosno na podcaste. Tako da ćete tu moći da propratite sve ono što vas zanima. I naravno, ko nije se priključio, može da se priključi, da počne da me prati na Instagramu, nalog Jelena Stefanović.h, gde sam vrlo aktivna, posebno u storijima, i tu se ozbiljno odvija komunikacija između vas i mene, gde odgovaram i na vaša pitanja i gde zaista onako je vrlo, vrlo dinamično i interaktivno, tako da, eto, kažem, to su sve novosti što se tiče ovih posljednjih nekih nedelja, koliko se već dugo ovdje nisam oglašavala. Inspiraciju za ovaj video koji sada snimam dala mi je jedna osoba koja mi je pisala ispod jednog videa, komentar koji je ostavila. Ja ću vam pročitati taj komentar, ali ono što hoću da naglasim jeste da nije bitna ona sa svojim imenom i prezimenom uopšte, nego mi je njen komentar toliko bio nekako specifičan za masu drugih komentara i nedoumica koje sam imala prilike da čujem. Nigde nije bilo to tako lepo sklopljeno kao u ovoj poruci i komentaru, pa eto, zato sam nekako odlučila da taj komentar pročitam javno i da odgovorim na njega, jer mislim da će
mnogima to da znači. Dakle, komentar je glasio ovako, kaže, ko može da tvrdi da je i hrišćanstvo ispravno? Ako pogledamo Bibliju, pa ona dođe kao istorijska knjiga, a ne kao sveta knjiga. I hrišćanstvo je religija kao i joga, kako kažete. Zašto bi reinkarnacija bila laž, a istina da je Hrist umro na krstu zbog naših grehova? Ruku na srce, ali nikad mi to nije bilo jasno, a verujem i mnogima. Tu je opisana žrtva. Zašto bi Bog tražio žrtvu? Čemu to? To je naopako. Osim toga, zar reinkarnacija nije alternativa ovoj našoj nejednakosti? Zar to nije šansa da se popravljamo? Sve više je naučnika koji se ozbiljno bave ovim pitanjem, sve više je svedočenja o prošlim životima. Tako da tvrditi da je hrišćanstvo jedino ispravno je neozbiljno, pogotovo što se zna koliko je zločina počinjeno u ime hrišćanstva. Ne praktikujem jogu, niti bilo šta u tom smislu, hrišćanske sam veroispovesti, ali sam vrlo skeptična prema mnogim stvarima u hrišćanstvu, ne prihvatam sve zdravo za gotovo. Verujem u reinkarnaciju, verujem da svako živo biće ima dušu, što hrišćanstvo negira i to mi se ne dopada. Ne slažem se da ko veruje u reinkarnaciju ne može biti hrišćanin, to je isključivost onda, to je čisto religijsko-dogmatsko razmišljanje. Sigurno ima loših stvari i u istočnjačkim učenjima i religijama, ali ima ih i u hrišćanstvu. E sad, ja bih da krenem redom. Prvo bih htjela da iskoristim priliku da odgovorim na pitanja koja sam često dobijala, a to je zašto ja sad toliko pričam o hrišćanstvu. Čak su me neki pitali šta si sad ti kao postala neki ekspert za hrišćanstvo, pa sam se ja onda našala i rekla nisam ekspert za hrišćanstvo, ja sam postala ekspert za New Age, sticajem okolnosti. Zbog čega sam tako rekla i zašto se tu stalno to provlači, jeste upravo činjenica da sam se ja tim praksama o kojima pričam i pišem bavila, verujući da to jedno ne potire drugo. Odnosno, ja sam verovala za sebe da sam hrišćanka i to mi je kao bilo, kako ona kaže ovdje, isto hrišćanske sam veroispovesti, a paralelno sam se bavila svim tim praksama misleći da se to jedno sa drugim ne kosi, da to može tako. A onda zapravo sam uvidjela da to ne može tako i kažem, iza mene je stvarno jedan dug put traganja koji skoro da ima 30 godina, ajde da budem preciznija 28. I zaista mi je tokom svih tih putešestvija lepo pokazano i kockice se sklopile zbog čega to jedno sa drugim ne ide. Pre svega zato što je dijametralno suprotno. To je isto kao kada bismo rekli hrišćanski satanizam ili kako god. Znači nešto što je krajnje nespojivo, tako su isto nespojive ove New Age prakse, paganske, neopaganske prakse, povezivanje sa univerzumom, sa prirodom, verovanje u reinkarnaciju, verovanje u prošle živote i sve ono što inače obrađujem na svom YouTube kanalu, a odnedavno i preko podcasta i newslettera, nespojivo je sa hrišćanstvom zato što hrišćanstvo apsolutno je potpuno jedan drugi koncept, jedno drugo učenje, kako već to da nazovem, a da me pravilno razumete. I kažem, zaista negde meni je trebalo da prođe toliko veliki dug put da ja shvatim da zapravo to nije zatucanost, niti isključivost, kao što i ova osoba pominja, a mnogi od vas su to također rekli, nego jednostavno malo bolje poznavanje tog duhovnog sveta i kako stvari funkcionišu. Ja sam ovdje pripremila jedan odlomak da vam pročitam, pa se nadam da će vam to biti jasno, ali ono što bih isto htjela da skrenem pažnju jeste zbog čega je ovo sve bitno. Zato što osoba, zapravo prosječna osoba, uđe u New Age iz nekih, pa ajde da kažemo, naivnih razloga. Ili želi da se oslobodi stresa, jer je malo mnogo svega ovoga što se zbiva.
ili ima neki aktuelni problem koji želi da reši. I onda se pojavi na nekom predavanju gde se priča o oslobađanju stresa, o kao kako da se relaksirate i tako dalje. A onda vrlo brzo se dogodi da krene od jednog, drugog, trećeg, petog predavanja, završi maltene na inicijaciji za šamanizam, krene da ređa sloniće tamo po kući i da unosi statuu Bude i kako god okrenite, obrnite od one početne priče oslobađanja od stresa ili rešavanja određenog aktuelnog problema koji može biti zdravstveni ili neki od segmenata jel, u životu koji nešto ima, odnosi, partnerstvo i tako dalje, na kraju osoba zapravo potpuno sruši svoj sistem verovanja i počne da veruje u nešto drugo. Do tad je, ne znam, imala ikonu, a onda ima statuu Bude ili još gore ima i statuu Bude i sloniće i feng shui i tako svašta nešto. To se zove sinkretizam, odnosno to je upravo ta mešavina što bi naš narod rekao baba i žaba, odnosno potpuno nespojivih i dijametralno suprotnih stvari stavljanje u isti koš. Prema tome, razlog zbog čega ja stalno ovo nekako ističem jeste što čovek iz ovih pobuda upadne u sve to, a onda ispadne odjednom kao pa nema veze, pa se onda tu postavi pitanje pa čekaj, da li je stvarno Hristos bio ličnost, da li je on stvarno, da li je realno da je on došao kao pa je umro za naše grehe, pa čekaj kao, pa onda kao što kaže ovo pitanje, čemu ta žrtva, zašto to? I onda, naravno, sa ovim pitanjem kojim je počinje komentar, ko može da tvrdi da je hrišćanstvo ispravno, pa se onda na to nadovezuje one priče, pa čekaj, ali realno da sad Japanci i Indijanci neće biti spaseni, nego samo ćemo mi biti spaseni, tako dalje, tako dalje. I to su zaista onda pitanja koja vode u jedno potpuno beskorisno mudrovanje i nekakvu filozofiju i potpuno neke druge ono sfere, a zapravo nije garancija ni da će se svaki hrišćanin spasti, niti da tamo neki indijanac i japanac neće da se spasi zato što nije hrišćanin, nego je, ne znam, ateista ili neke druge veroispovesti. Prema tome, hoću da kažem, nudi se nešto što rešava problem, a onda to odjednom razara nešto što čini sastavni deo identiteta, a to je vera. I kažem, onda se otvore tu brojna pitanja. Za ta brojna pitanja ja bih vas opet usmerila na knjigu koja se zove Tri gurua, jedan mladić i starac Pajsije, koju sam ne znam koliko puta pominjala i preporučivala, zato što glavni junak te knjige postavlja ista ta pitanja i onda ima direktnu paralelu u svom životu kako ide po aštramima i kako se bavi silnom metodom i slično, pa kad ode kod starca Pajsija kako to sve izgleda, znači kad imate da uporedite istinu i laž, onda lakše možete da vidite šta je tu stvarno, a šta je obmana. Prema tome, čovek ili veruje ili ne veruje. Ili zna u šta veruje ili ne zna u šta veruje. Verovati u reinkarnaciju i vaskrsenje u istom trenutku nije moguće, zato što su to potpuno dva različita koncepta. I kao što isto ovde u poruci kaže, da se bave tim kao pitanjima svakakim i slično i da ne misli da ne može da se bude hrišćanina, da se paralelno kao veruje reinkarnaciju, jer to su dva različita koncepta o kojima ću sada da vam pročitam. Što se tiče ove priče oko prošlog života, jedino što mogu da vam kažem jeste da je naš um i tekako podložan obmani i da vrlo lako može da stvara određene slike u glavi i da na osnovu tih slika odmah se tu stvore i neke emocije, pa čak i senzacije i slično. To je vrlo plodno onako što se tiče maštarenja. Prema tome, to što neko ima nekakve vizije i slike ne znači da su to stvarno realna svedočenja o nečemu da prošli životi zaista postoje. A mnoge od ovih tehnika koje sam navodila se upravo bave tom pričom. Često se pominju tu koncept karme,
pa prošlih života, pa tog izlečenja tih vremenskih linija gde pričamo sa babama, precima i ostalo. A kažem, to sve može da se analizira na jedan potpuno drugačiji način kroz psihoterapiju. Možete da analizirate to, evo imamo i u centru isto koncept porodične nasledne traume, znači gde se crta porodično stablo i to se analizira, a ne na taj način kroz razne hipnoze, teta healinge i ostale energetske tehnike. Ispred mene je knjiga iz koje sam vam već nekoliko puta čitala, čini mi se jednom ili nekoliko puta, čitala sam odlomke. I evo sada opet ću da vam pročitam poglavlje koje se zove Zagrobni život i seoba, pa u zagradi reinkarnacija duša. U pitanju je knjiga koja se zove Pravoslavlje ili joga od nekoliko autora. I rekla sam vam, čini mi se i u tom prethodnom videu gde sam čitala baš odlomke iz ove knjige, da je izuzetno korisna knjiga zato što se pominje mnogo toga, i transcendentalna meditacija i nekakva kodirana isceljenja i svašta nešto se tu pominje, i lepo se objašnjava zbog čega to nije u skladu sa hrišćanstvom i zbog čega tu šta tu neštima. Dakle, počinje poglavlje ovako, kaže: saglasno hrišćanskoj veri, stradanja i smrt tesno su povezani sa tragedijom prvorodnog greha. Da njega nije bilo, ljudi bi živeli večno. Međutim, kako je čovekova priroda povređena grehom, čovek mora da umre. Nikakva lična stradanja, nikakva dobra dela i podvizi sami po sebi ne uklanjaju njegovu moralnu skvernu i ne vaspostavljaju ga u stanje besmrtnosti u kakvom je bio prvobitno stvoren. Tragediju greha ispravio je Gospod Isus Hristos, koji je svojim stradanjem na krstu iskupio ljudske grehe, oduzeo silu smrti i čoveku vratio besmrtnost. Sama tajna iskupljenja nije dostupna našem razumevanju i pored toga preporađajuća sila Hrista, koji je vaskrsao iz mrtvih, sasvim očigledno dejstvuje u verujućem čoveku i uverava ga u to da će silom pobednika smrti i on jednom ustati iz mrtvih. Bog nas ljubi i sažaljeva kao svoju decu. Kada moralno slabimo, pa čak i sagrešujemo, on se ne sveti i ne kažnjava nas, nego strpljivo čeka da se predomislimo i pomaže nam da se ponovo vratimo na pravi put. Ako oni dopusti da nas sustignu nedaće, onda se to ne događa radi iskupljenja krivice pred njim, nego se one pojavljuju u svojstvu naročitih sredstava izlečenja. Kada se ne protivimo Bogu, onda on sve usmerava ka našoj duševnoj koristi i spasenju. Naš cilj je da dostignemo večni blaženi život u Carstvu nebeskom. Na pozadini svetle hrišćanske nade u potpuno obnavljanje i vaspostavljanje čoveka, okultna učenja hinduističkog tipa izgledaju mračno i fatalistički. Sve događaje u svetu ona potčinjavaju usudu i neumoljivom zakonu karme. Spasenje se ne dostiže verom i dobrovoljnom ustremljenošću ka dobru, nego putem mehaničkog prolaska kroz cikluse reinkarnacija. Ma šta čovek da čini, bilo da je to dobro ili zlo, njegova sudbina je unapred predodređena kao okretanje točkova u satnom mehanizmu. Na kraju svih svojih besplodnih lutanja iz tela u telo, duša je umesto lične besmrtnosti predodređena da iščezne u kosmičkom apsolutu uz potpuni gubitak sabranog iskustva i samosvesti. I dok hrišćanin očekuje vaskrsenje svog tela, onog istog koji je imao i u svom zemaljskom životu, sledbenik istočnjaških kultova svoje telo posmatra kao privremenu ljušturu, svojevrsnu tamnicu od koje će se jednom izbaviti. U hinduizmu bezlična duhovna suština je radi popravljanja karme prinuđena da se posle smrti reinkarnira, ponovo ovaploćuje, ili u drugog čoveka, ili u majmuna, ili u kozu, pa čak i u biljku.
Pokušavajući da objasni zlo u svetu, učenje karme i reinkarnacije uvodi u svet najveću nepravdu, jer je svima osiguran istovetan svršetak. Ni pravednik, ma koliko dobara da je učinio, neće dobiti nagradu za svoje podvige, ni najokoreli zločinac, ma koliko zla da je učinio, neće dobiti kaznu za svoje prestupe. I sveti, kao što je Nikolaj Čudotvorac i zločinci koji su pogubili milione ljudi, kao što je Stalin, naslediće isti kraj i sliće se u jedno u bezličnom apsolutu. Šta bi moglo da bude strašnije od takve perspektive? Paradoks se sastoji u tome što ovaj sistem ne opravdava samoga sebe. Ako je svaki pojedini čovek, proživevši mnogo života i živevši karmu, najzad dostigao duhovno savršenstvo, onda bi se logički razmišljajući moglo očekivati duhovno savršenstvo čovečanstva u celini. Nažalost, mi vidimo sasvim suprotnu sliku. Duhovnu degradaciju društva, povećanje zločina i razvrata, narastanje mržnje i besmislene surovosti čak i među maloletnicima. Sve je to u velikoj meri saglasno sa predskazanjem Biblije o duhovnoj degeneraciji čovečanstva pred drugi dolazak Hristov. Učenje o reinkarnaciji nije potvrđeno nikakvim objektivnim dokazima. Pozivanja nekih ljudi na fragmentarna sećanja na poznata mesta, koja su im tobože poznata iz nekog od prethodnih života, lako se mogu objasniti običnom igrom u obrazilje. Naš mozak neprestano prikuplja fragmente svih mogućih optičkih i zvučnih utisaka koji se talože negde u podsvesti. Zatim se u izvesnom trenutku ovi fragmentarni utisci mogu objediniti u misaonu sliku, tako da se čoveku može učiniti da on prepoznaje neko mesto koje faktički prvi put vidi. Okultna učenja hinduističkog tipa vide u ovim uspomenama potvrdu ideje o seobi duša. Na ovo bi međutim trebalo prigovoriti da svi navedeni slučajevi uspomena ne sadrže u sebi nikakvu suštinsku informaciju. Čovek nije u stanju da se seti, niti jezika kojim je tobože ranije govorio, niti pojedinosti konkretnih događaja iz svog prošlog života, niti dobijenih književnih ili naučnih podataka, niti imena lica sa kojima je mogao opštiti, jednom rečju, ne može da se seti ničega od svega onoga što naša svest stiče tokom života i što formira naš intelekt i životno iskustvo. Sve to zbog nekih nerazumljivih razloga isparava bez ikakvog traga. Jasno je dakle da su tvrdnje o seobi duša potpuno neosnovane. Nasuprot tome, mnogobrojni primeri iz žitija svetih i duhovne književnosti, isto kao i mnogobrojna savremena kazivanja o trenucima posle smrti, u korenu pobijaju okultno učenje o reinkarnaciji. I zaista duše umrlih, kada bi se nekome javile, mogle su s njim da podele svoje životno iskustvo i znanja, koje su sabrale tokom svog jedinstvenog života, a njihova samosvest nije bila izbrisana u trenutku smrti. Drevni proroci, Mojsije i Ilija, koji su se javili Hristu na Tavorskoj gori, mnogo stoleća posle svog razlučenja sa svetom, sačuvali su jasnu svest o tome ko su oni bili u prošlosti. Na sličan način u svim onim slučajevima koji su zabeležili lekari reanimatori, duša koja je izašla iz tela zadržala je svest o sebi kao o onoj istoj koja je živala u telu do trenutka smrti. Ako je duša ponekad i želela da se vrati u svet, onda se to događalo samo zbog toga da bi dovršila svoju neokončanu misiju, a ne da bi započela novi život. Osim toga, duše umrlih koje su se na onome svetu susrele sa dušama prethodno umrlih srodnika, prepoznavale su jedna drugu kao konkretne ličnosti. U svim slučajevima koji su poznati religiji i nauci, duše umrlih zadržavaju svoje ja i sabrano životno iskustvo. Na taj način samo svest je neizbrisiva, čime se pobija učenje o seobi duša i o njihovom rastapanju u nirvani.
Iz ovoga što je rečeno, sasvim je jasno da se hinduističko učenje o reinkarnaciji sukobljava sa hrišćanskim učenjem o iskupljenju. To je posebno očigledno u evanđelskom primjeru pokajanog razbojnika, koji je u jednom trenutku svog obraćanja Hristu nasledio carstvo nebesko, zaobišavši karmu i ciklično lutanje po kosmičkim koridorima. Prema tome, iskupljenje koje izvršio Hristos oslobađa nas od vlasti, kosmičkih procesa i slepe sudbine. To bi bio odlomak koji sam odvojila da vam pročitam. I kao neki zaključak ovde, rekla bih sledeće. Svaki čovek apsolutno ima pravo, slobodnu volju i pravo da veruje u šta god hoće. A problem leži u površnosti, gde se uopšte ovi pojmovi ne razmatraju malo dublje i temeljnije, nego sve može i sve se trpa u isti koš. I ono što rekoh malo pre, mešaju se babe i žabe. Prema tome, ako ste otišli na neko predavanje da se oslobodite stresa, a posle godinu dana, nekoliko meseci ili tri godine, nije uopšte bitno koliko, a odjednom počinjete da preispitujete da li je Hristos uopšte postojao, iskupljenje, reinkarnacija, prošle životi i ostale teme, onda to definitivno nema nikakve veze sa oslobađanjem od stresa, nego sa nekim drugim stvarima, koje vas pozivam da malo kritički razmotrite, da malo dobro pretresete svaku od tih definicija, da se malo dublje upoznate, pročitate neku knjigu, literaturu, pa tek onda da donesete odluku šta je ono što je blisko vama, vašem umu, vašem srcu, šta je ono što negde, da kažem, se opredeljujete šta vam je blisko, u šta ćete da verujete. Ali verovati istovremeno u koncept vaskrsenja i koncept reinkarnacije je potpuno besmisleno, da ne kažem smešno. Do narednog videa puno vas pozdravljam i još jednom pozivam da se priključite newsletter ekipi i da slušate moje podcaste, jer ću mnogo veću količinu energije, kao što sam to činila i u prethodnih par meseci, posvećivati upravo tome, odnosno bavit ću se više pisanjem i snimanjem audio formata nego video, jer me iskreno ovo malo nekako već zamara, lakše mi je ovo, lakše se izražavam, da se ne ponavljam. Prema tome, ako vas tema New Age-a zanima i da naučite žito od kukolja da odvojite i da poslušate i tuđe iskustva i svedočenja, prijavite se i onda se družimo koliko već sledećeg ponedeljka, gde ćete čitati moj tekst uz jutarnju kafu. Puno vas pozdravljam i svako dobro želim.